Šta to tražite po mojim stvarima? Muštiklu. Kako muštiklu? Otkud moje stvari ovde? A otkud vi kod Smiljke i to još u gaćama? Otkud što se ovde ne zna koliko ma kreše. Sve samci i samice, svak svakom pri ruci. Parokade, čenđiranje i pretrčavanje dvorišta. I joj, vas bi u valje uvaljali u katran i u perje. Jesi li bi ti ispumpala gume? Samo putoj, dragi. Tako da putem kad su mi sadnje gume kopala činke? Pumpaj. Umesto što pumpaš ovo ovde, pumpaj gume, šoferčino. Šta se dogodilo, kuco? Preključe mi ćorluli pumpu. Ova mi ispumpala gume. Kamion mi pump strepa i čime sad da pumpam? Pumpaj. Ti jedno, a na drugo. E sad ću ja tebe da ispumpam. Kako li te kona izgleda? Pa on je nju ubio i to u mom stanu! Maš! Ja! Maš nabe! Sram te bio da mi u gaćama ulaziš u kuću! Pa ne, nije ništa! Sljedeći put kopam oko, a tebi skidam periku i čupam to malo kose što ti još ostalo!